Dobar dan, dobrodošli. Danas pričamo o rekonekciji i rekonektivnom isciljivanju. Pričamo o jednom segmentu, kako rekonektivno isciljivanje utiče i da se popravi kvalitet našeg života. Šta je to što se dešava, kako se prolazi kroz proces i šta je to što nam rekonektivno isciljivanje daje. Ja sam toliko puta u prvim videima, imate na početku, u rekonektivnom isciljivanju govorila da je reč o procesu, da svako od nas prolazi kroz proces na različit način. Rekonektivno isciljivanje i rekonekcija, opet kažem i svog, s obzirom da se i bavim istim i prosto, ali opet mogu negdje samo da pričamo na način kako sam ja prošla i šta sam ja dobila rekonektivnim isciljivanjem. Kako se u vrlo kratkom vremenskom periodu desi da prosto odjednom sve izgleda drugačije? Da se razumemo, niko neće pomoć potražiti, niti sam ja pomoć potražila u situaciji kad mi je bilo dobro. Znači, kad se osjećamo loše, kad bismo želeli nešto da menjamo, kad nismo zadovoljni, kad mislimo da možemo više, kad nismo zadovoljni situacijama ili prosto načinom svog života, mi potražimo pomoć, naravno ukoliko mislite da ne možete sami. E, u takvoj situaciji sam slično i bila i ja i ta sam se prvi put srela sa rekonektivnim isciljivanjem. I naravno neću pričati sad na zdravstvenom nivou šta se dobija, pričamo znači samo o kvalitetu života. Ja sam to najbolje definisala, tad uopšte se nisam bavila rekonektivnim isciljivanjem. Rekonekcija me je vratila na moj put. Znači, u nekom periodu života stvarno se pod različitim uticajima, životnim okolnostima i svim ostalim, negdje kao da se udaljimo od sebe, kao da skrenemo sa našeg koloseka i ono, znali smo nekada da nam sve bude lako, imali smo mnogo više snage, završavali različite stvari, bilo je i problema, ali smo se mnogo bolje odnosili i suočavali sa tim problemima. A sad kao da nemamo snage, kao da nam je sve mnogo teško, kao da sve to što se i dešava je mnogo teže, kao da ne možemo da se suočimo na pravi način sa tim. To se baš i meni desilo i tad sam shvatila da definitivno nisam na svom putu. Znači, ako su rekli da rekonekcija vraća sebi, definitivno je to ono što mi je potrebno. Ja sam uradila rekonektivno isciljivanje i tada, mislim, ja samo znam da od tada ništa više nije isto. To sam znala prvog dana kad sam uradila sve. Sam rekla, ne znam šta se desilo, ali više ništa nije isto. Šta se desi? Sve ono što smo negdje skupljali, potiskivali na različite načine, ne godinama unazad, prosto iz detinjstva, to negdje ostavlja traga i ostaje u nama duboko. I mi sad živimo s tim, ali mora da se reflektuje na neki način. Šta rekonekcija radi? Uzme sve ono što ste vi negdje skupili, što vam predstavlja blokadu, da doživite pravu sreću, da se radujete, da ostvarite kvalitetan emotivni odnos, da imate kvalitetan odnos sa roditeljima. To što je vama, što vam predstavlja problem, je tu. I vi ne možete da uspostavite takav odnos. I kroz rekonektivno isceljivanje, u mom primjeru, za vreme samog isceljivanja ne znam šta je izašlo, ali sam znala da nije više ništa isto. I neretko se desi i sa mojim klijentima da samo dođu drugi da kažu pa kao ništa se nije s polja promenilo, problem je i dalje tu, ali ja sam drugačiji. U tome je suština. Sva promjena koja treba da se desi u nama, ja gledam na jednu stvar, meni jedna stvar možda predstavlja problem, a kad bi vas sad pitala da li vama to problem, biste rekli ne. Znači, suština je da smo mi negdje u kontaktu sa sobom, da se oslobodimo svega onoga što nam predstavlja problem, što nas blokira da doživimo pravu, istinsku sreću, da budemo zadovoljni sobom, da ostvarimo kvalitetne odnose, da idemo svojim putem. Znači, sve to što nas blokira, kroz rekonektivno isciljivanje se oslobađa, izlazi i to je proces promjene. Tad ste vi na svom putu, šta god da se desi. Kažem, proces je drugačiji, možda ste držali pod kontrolom 15 stvari, trudili se sve da to zadržite tu i posle rekonektivnog isciljivanja odjednom, kao da vam neko izvuče ono tlo pod nogama i ne znate gdje se nalazite, to se desilo meni. I tad sam shvatila da sam godinama unazad živjela po određenom, što se kaže, šablonu, jer sam ja mislila da tako treba. U tom trenutku sam stvarno mislila da tako treba. Posle toga sam shvatila, Nataša, šta si ti radila posljednjih 5 godina? Znači, očigledno to nije bilo moje. Pravo merilo vam je sada se zapitate kad me pitaju kao kako da znam da li mi je potrebno rekonekcija ili rekonektivno isceljivanje, kako se osjećate? Da li ste zadovoljni sobom? Da li osjetite u grudima mir? Da li osjetite kad uzbuđenje da znate da ste na pravom putu? Ili osjetite
pa je sve dobro, ali bi falilo još nešto. Sve znam šta sam uradila, ali nisam srećen 100%. Nešto nedostaje. U tim trenucima postoji nešto što tu predstavlja problem. Kad sam ja to osjetila, ja sam održala rekonektivno isciljivanje i dobila to što mi je trebalo. Znači, suština je u vraćanju sebi. Da budemo mi zadovoljni sobom, da ako postoji problem, da možemo da ga sagledamo iz par uglova, samim tim kad ga sagledate i kad prosto ne učestvujete na određeni način u samoj situaciji, kad možete sagledate prosto realnije, dobijete tri ugla posmatranja, već to nije toliki problem, ali onda ste već vi u komunikaciji sa sobom i jasno znate šta vam je potrebno, šta vam nije potrebno. E to je ono što daje konekcija, bolji kontakt sa sobom. Da tačno idete smerom koji je vaš, da jasno znate, ovo mi prija, ovo mi ne prija. Da, nisam zadovoljna svojim poslom, želim da ga menjam ili ne želim da ga menjam, hoću da menjam odnose. To je ta snaga koja se dobije negde u zemljenje gde vi jasno znate da koračate svojim putem. Ja mislim, kad su me pitali šta je, da li ne postoji definicija sreće, to je činjenica, ali kao Nataša, šta je za vas sreća? Stvarno mi je negde onako, imala sam potrebu da definišem u što, evo probajte vi za sebe da definište šta je za vas sreća. Ja ću vam reći šta je za mene. Osjećaj da znam da sam na pravom putu. Osjećaj da znam da sam na pravom mjestu u pravo vrijeme. Ima li šta bolje od toga? Kad vi znate da ste sa svojim partnerom, sa svojim detetom, da u trenutku se zapitate da li sam ok, da, ja sam na pravom mjestu u pravo vrijeme, to je to. Radim posao, da, možda ću ga nekada i raditi bolje, ali sad to. Ta komunikacija sa sobom je suština. E to je ono što je meni dalo rekonekcije, što negdje sam mogla da napravim korake i sprovedem u delo mnogo jasnije neke stvari, a da znam da sam na svom pravom putu. Recite mi vi šta je za vas sreća. Baš me zanima. Vidimo se uskoro.